najbolje na visini. Hajde, ujka Simo, zakasnit ćemo. Polako vas dvoje. Imamo dovoljno vremena. Jedva čekam da se popnem u tu kućicu na drvetu. Ja idem prvi! Nema šanse, ja ću biti prvi. Ne, ako se ja pitam. Polako, izviđači. Svi ćemo se popeti u kućicu, samo prvo treba da je napravimo. Ako želite značke za građenje. Samo da ne bude previsoko. E sad, pozvao sam i stručnjaka za gradnju. A taj stručnjak... To sam ja! O, ne. Dobro, možemo da krenemo. Ja prvi! Napravila sam ti sendvič, Tomo. Čist vazduh otvara apetit. Hvala, Milkice, lepo od tebe. Hajde, deco, polazimo. Ukrcavanje! Želim vam svima lep provod. Dobro, da li ste spremni, izviđači? 2, 3, 4. Mi smo plamen gradski izviđači. Niko s nama ne sme da se kači. Evo, Simo, tu si. Tika će nadgledati današnji trening spuštanja niz žicu. Odlično. Zdravo, Tiko. Šta ćemo prvo da radimo? Pa, jedan po jedan ćete spasavati lutkicu iz trenažne kule. Dobro, Lončiću, ti si prvi. Ajde, kreni. Ovo je baš uzbudljivo. I to je to! Ne brini, Nešo, uskoro će to biti zadivljujuća kućica visoko na drvetu. Ali hoću da se popnem gore, sada! Ovdje si da bi zaradio svoju značku za građenje, Nešo. Zato ćeš morati i da gradiš. Dobro, Rašo i Mašo, vi ste zaduženi za nameštanje merdevina. Dobro, Mile. Tara i Darko, vi ćete da složite daske po veličini. Važi, Kladim se da ću biti brža. kladim se da nećeš. Tomo, jel možeš, molim te, da proveriš da li sve alatke rade? U redu, Mile. A ti, Nešo? Da? Pošto si željan da se popneš što pre, možeš da mi pomogneš da učvrstimo potporne grede između platforme i drveta kako bi bile stabilne i sigurne. To je veoma bitno jer to je ono što sve drži zajedno. Dobro, Zdravko, spusti lutkicu. Oprezno, lutkice. Pazi kako je hvataš, Simo. Evo je, Zdravko. Sada je na sigurnom. Dobro, sada je na tebe red, Zdravko. Samo polako. Ne brini, lutkice, dolazim. Dobro, Nešo, na pola smo puta. Sada, moraš da zavrneš zavrtnju deblo, ali stvarno jako važi. Važi! I ne pokušavaj da se popneš dok ja radim ovo, Darko. Pa, to zavisi od toga ko će prvi završiti. Zar ne, Nešo? Ma, hajde vas dvojica. Niko ne sme da se penje u kućicu dok ne učvrstimo ove grede. Ja sigurno idem gore prvi. Gotovo! To je bilo brzo. Da, veoma brzo. Gledajte! Ja sam prvi na merdevinama. Stani, Nešo, pusti me da prođem. Nema šanse, Darko. Jedan po jedan. Da, ja sam prvi. Jaha! Uhu! Wahahaha! Deco, molim vas da se penjete malo opreznije. Molim vas. Lončiću, šta radiš tamo gore? Zaglavio sam se. U redu je, komandire Noco. Pokušavamo da ga spustimo. Samo ću da vratim kotur na žicu, gospodine. Dobro, Simo. Mislio sam da spasavate lutkicu, ne jedni druge. Eto ga, Zdravko.
Ne brini, lutkice, na sigurnom sam. Ovde gore je divno. Vidi se ceo Plamen grad. Šta se dešava? Grede su otpale. Nešo, nosi ih veoma jako, jel tako? Da, naravno da sam... upsi. Tata! Moramo da rasporedimo težinu. Nešo, moraš da stojiš na sredini da se platforma ne bi ljuljala. Ja? Darko, ti stani na sredinu. Ti si se prvi popeo. Ne, nisam. Ti si prvi. I gurao si se. Tišina, vas dvojica. Niko da se ne pomera, inače ćemo svi pasti. Stvarno ne volim kućice na drvetu. Šta ćemo sada da radimo? Pa možemo samo jednom. U pomoć! U pomoć! U pomoć! Šta je bilo, Gigi? U pomoć! Neko je u nevolji, hajde! U pomoć! Šta se desilo, Tomo? Potporne grede otpadaju, ne smemo da se pomeramo, inače će se kućica srušiti. Idem da pozovem Simu! Izviđači su zarobljeni u kućici na drvetu. Avangardski izviđači zarobljeni u kućici na drvetu, koja može da se sruši svakog časa. Bolje da požurimo. Hvala za lekciju, Tiko. Mislim da bi baš sada mogla da nam pomogne. Ovim putem, vatrogašće Simo! Požuri, ujka Simo! Brzo, pričvrsti drugi kraj ovog stuba. I to što pre, Mico. Pričvršćeno, Simo. Pa, sada ste sigurni. Trebalo je da učvrstim grede kako valja, vatrogašće Sime i Mico. Izvinite što to nisam uradio kako treba. Ti ništa ne radiš kako treba. Mico, pomozi mi da učvrstim ostatak. Zdravko, ti se popni penjalicom i ponesi opremu za žičaru. Postoji samo jedan način da sve spustimo dole. Dobar posao, ljudi. U redu, Zdravko, na tebe je red. I polako ovoga puta. O ne! Simo! Opet sam se zaglavio.